I šta sad? Ćao svima i dobrodošli nazad na naš kanal. Čekaj, stani. Ništa, htjeli su samo kažemo da sad upravo idemo u Transilvaniju, na Čveštica, tako da snimat ćemo cijel put tamo, snimat ćemo tamo što radimo. Tako da... I uživajte u vlogu, ovaj vlog će vjerojatno imati više delova, tako da nadamo se da ćemo se svidjeti. To je to, pozdrav. Ćao. Nemam problem. Koji? Nisam mnogo piški. Pašaš. Prvo šta si rekla? Piški mi se. Meni se kaki. Molite se za nas. Pray for Vuk and Aleksandra. Mi smo na pumpi. Mi smo se iz piške bi iskakili. Ja sam popila brufen jer mi je glava boli. Bože me sad čuje. Kako sam ko... Primam 80 godina, brate, pa sve boli i sve mi fali, brate. Šta ti kineš? Ne znam. Šta pričaš? Misliš, te i na granici smo za neki... Blizu smo, za 20 minuta smo na granici. Tako da, samo da snimimo da smo na pumpi. Čisto da snimimo svaki deo putovanja, smo to dogovorili, tako da... A obacit ćemo najzanimljiviji deo. Zanimljiviji. Nisam prošli granicu već 2,5 sata. Tako da nas se probudio. Ma vidi. Meni si dalje piški. Meni si kaki. Gledaš mi bolno. Vidiš šta mi daje, ja imam smo ušli u Rumuniju, evo sad smo na... Možemo se očinu nešto ljuči. ...na benzinskoj pumpi i smrzi su se kao... ...pika... ...smrzi tako da... Da, izvini. Tako da javljamo se ujutru, idemo sad se pomiramo u autobusu, tako da to je to. Pozdrav! I mi smo ušli u Rumuniju, to je... U Transilvaniji smo za sat vremena, tako da... Stanovnika ove regije Transilvanije jeste Vlad Dracula. U Sigišare ćemo vidjeti njegovu rodnu kuću, a sa pričom o njemu ćemo se susresti. E sad smo stigli u... Kako zove ovo? Sigišar. Stigli smo u Sigišar. I to je to, tako da... Idemo da se prošetamo malo, da vidimo kakav je grad, sve ćemo vam snimiti. I idemo na kafu. U slučini sve ćete vidjeti šta radimo, tako da to je to. Poj. Seli smo u kafić sad, naručili smo lemonade. Čekamo pizzu. I onda idemo da se islikamo i idemo u Brašov. We'll be right back.
sad možemo normalno snimamo, ne moram da čuti onako ko... Pa ko? Tako da ušli smo u sobu, evo vidite sobu, to je hotelčić. Lepo snimi sobu. Dobra, ajde ti snimi. Skromno, lepo, fino. Inače... U WC ne mogu da ulazim zato što je on izašao. Sad sam kakio, nema veze. Jednu stvar sam htio da kažem, to je da je Brašov toliko lep. Mnogo lep grad, tako da... To je to, mi se vidimo. A ja sam prespavala, on je video inače Brašov iz... Autobus, pa sad, imat ćete sve na klipu, tako da, to je to. Bye.